Amil Škrilje dolazi iz Prilepa, iz Makedonije, Martina Jozinović nam dolazi iz Beča, iz Austrije. Kreći prvi Amil, njegova supruga je ovde pored mene, dobrodošli. Viki Miljković je mentorka, je li tako? Zeleni dol, ovo je pesma iz familije Nedeljković, ali ne, mislim, nije moje, nego od Baje. Ovo mi nije rod. Ostavi me da tugujem, druže, jer ja nemam u životu sreće. Tebi tvoja draga daje rumene ruže, meni moja ni kamena neće. Tebi tvoja draga daje rumene ruže, meni moja ni kamena neće. Malo zatečeni, jel? Mislim, žiri onako sedi više kao da čekuje avion. Yes. Da, ali trebalo bi da on ih uvede u pesmu, da bi oni mogli da odreaguju, da mu daju podršku. Nekog život srećno vodi kroz zeleni do. Nekog dobra majka rodi da po velom svetu vodi kroz suze i kroz bol. Kroz zeleni do, nekog dobra majka rodi, da po belom svetu vodi, kroz suze i kroz vol. Bravo! Hvala, hvala Amile. Sad odlazimo do Beča, Martina Jozinović nam dolazi. Imala je svih 8 glasova u prvom krugu. Ovde su tata, mama i profesorka pevanja, dobrodošli. Dajete podršku za Martinu, ako je vrijedilo išta vana, prva pesma. Sad kad si rekao svoje, kad ti je pao kamen sa srca i kad si slomio moje za sva vremena, pokupi stvari i idi. I ako želiš, zaboravi me, al preklinje te, ako je vrijedilo ništa, ne ostavljaj me, ko da ne ostavljaš ništa, za sve što je bilo, daj se potrudi, pa da se rastanemo kao ljudi, al preklinje te, ako je vrijedilo išta, ne ostavljaj me, da ne ostavljaš ništa, za sve što je bilo, daj se potrudi, pa da se rastanemo kao ljudi. Snežana Đurišić aplaudira kao i vi. David, evo prvi glas, Ana Bekuta, Bosanac, 4-2 imamo ovde za Martino Jozinović, ponovo Amil Škrijelj, Maskara, Saša Matić, druga pesma, supruga navija za njega. Oči su ti sumorne, kao da si plakala, usne su ti umorne, kao da si ljubila, ne laži me da prebolela, ostao je mali trak, koliko si ga volela. Maskara, odala te da si plakala do zore. Maskara, oči ti govore. Maskara,
nikad neće oko maskara. Pusti me, devojko. Bravo! Evo, Đorđe David je otvorio sezonu glasanja za tvoj muž. Dobro, polako, ti imaš neku tihu, finu energiju. Ne stvaraš problem. Više trema imam od nje. I više, jel? Pa osjetim ja to. Maskara, odala te da si plakala do zore. Maskara, oči ti govore. Maskara, ako laže srce, nikad neće oko. Hvala, hvala Amile, je ponovo na poziciji broj 2, Martina Jozinović nam dolazi, Đavo Ana Nikolić, imate treme, mnogo, dobro, primetljivo, tu je sad drugarica. U dahu ima nešto što pomera sad unazad, pa bole usne grudi moje, nekad za nekad, a sad za sad. Mirna, mirna, ja bit ću mirna, gledat ću u svoj glas. Mirna, mirna, jer ponovo si po mene opasa. Đavo je noćas opet u gradu, tvoje oči u njima, ko ti je lagao. Došao je po svoje, taj je đavo jednom sa mnom spavao. Sa mnom nikad nije plakao, drugima me dao. A za sad i dalje situacija je 4-2. Što se tiče scene, Martina voli scenu, uživa u njoj. To je njen štof. Đavo je noćas opet u gradu, tvoje oči u njima, ko ti je lagao. Došao je po svoje, taj je đavo jednom sa mnom spavao. Sa mnom nikad nije plakao, drugima me dao. Za njim se sada ko s tobom borim, ali nije mi žao, već vam sam pakao. Da vidimo, 4-2, 6, 6, 4, direktan prolazak. Martina, bravo, dakle, direktan prolaz u treći krug. Evo, možeš kod Marije, proslavite, ovo je vaša zajednička pobjeda, naravno. Martina Jozinović iz Beča, Austrija. Bravo. 4 glasa za kandidata pod rednim brojem 1, Amel Škriljaj iz Prilepa, Makedonija. Dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče vama svima. I, kao što znaš, ova 4 glasa vodete do baraža. Dobro. Bravo. Martina, su ti roditelji u backstage-u? Da. Da. Dajte mi backstage. Aha, dobro. Tu su tata, mama. Vojo, ko je tu? Tata, mama, drugarica. Ovde je Amelova supruga. A imamo i profesorku pevanja koja se ne... Dođite vi. Evo, pridružite se. To je profesorka pevanja. Pevanje Martine Jozinović. Da, što Martina radi. Da. Aha, da. Dobro. Da. Tatu bi da pitam. Odakle ste, Jozinovići, vi? Pošto vidim, ovde stoji iz Beča, Austrija. E sad, verovatno ste... E to je okolica Žepča, dakle. Okolina? Okolina Žepča. Žepče, Žepče. Žepče. Bosna i Hercegova, Žepče, da. Znači, Bosanci, brate. Da. Kaže, mama, polako. A u Kaknju živimo. Gde živite? U? U Kaknju. U Kaknju žive. Mama je slobodnija za priču, tata je blokiran još uvek. U Kaknju živimo, da, da. A živite u Kaknju? Da, da, da. Onda ćemo od sada Martini da pišemo Kakanj. Može, može. Jer ako je Beč, ne znam ko bi glasao posle za nju. Da. Ali ako je Kakanj, onda znači Amargile. Jeste, jeste. Komši Begić, ja ti Begić. Komši Amargileta, da. Da. Dobro, hvala lepo. Pozdrav, puno vas pozdravljamo. Naravno, i da čujemo šta kaže, recimo... Ugledaj se na tvoju kumu Svetlanu. Zašto? Evo zašto. Mi smo znali da će ona dati kandidatu broj jedan glas.
Ali ona ne žuri ono pred rudu, pa odmah da glas da se pokaže, nego čeka lepo ja kraj. Ja sam nezadovoljna što je moj dobio 4 glasa, molim te. Uopšte ne gledam ko je kad dao glas. Uopšte ne interesuje ko je kad dao glas. Dobro, pre nego što čujem vas, izvoli. Zašto si nezadovoljna? Pa zato što nije zaslužio 4. Ako gledamo i upoređujemo ko je dobio 6 i on je trebao da dobije 6, slažem se, ja govorim realno, Martina je bila dominantnija, iako nije moja kandidatkinja. Bila je fantastična i zaslužuje dalje, ali je trebalo da bude 6-6. Šta? Zašto je 4? Zato što je ona... Šta se smeješ? Zato što je ona za dva glasa bila sigurno bolja. Se? Kako 6-6 njih dvoje? A što nije? A oni prethodni su dobili 6-6. Pa po kojim parametrima? Samo moment. Pa po kojim parametrima je onaj kandidat dobio 6? Pa bez obzira i ovo je trebalo. Po kojim par, vi jedan par ocenjujete po jednim parametrima, ti sad ne sediš tamo, ali se odnosi isto i na tebe, a drugi par ocenjujete po drugim parametrima. Čekaj polako, Viki, molim te, šta piše tamo na onom velikom... Zvezde Granda. Pogledajte jednog kandidata prvog i pogledajte drugog. Jeste. Ko vam liči na zvezdu? Pa dvojka. Pa šta onda? Ali šestica jedinica. Može da bude nije, isto to. Ali nije sve upevaju, ljudi moji, moramo nešto i da... Pa on je muško. Ako pa ne već... može o njemu da obučem kratku haljinu. Možeš. Kako? Ne, pa ne može. Možeš, brate. Pa ne može. Znači, ovo je nepravedno. Ja neću da kažem... Šest, šest. Pa ne može da bude šest, šest. Ovde je... Ovde, ako su pevali dobro, bar je vizuelna razlika, pa i pevačka u kojoj se kandidati ne broj. E, onda se da 6-6, pa se onda u preglasavanju ne, da... Ne, nije tačno. Tačno. Evo, tačno. Sad ćemo da čujemo, recimo, neka kaže Svetlana, evo, ni po babu, ni po stričevima. Šta da šta, kaže? Šta, pa kaže izvoli. Pod babi, ili... Čula si njen komentar? Kandidatkinja broj 2. Prvu pesmu znači Ludilo mozga. Druga pesma. Znači, mentorka treba ti zabrani. Ne do bog da si samo taj program pevala, mi ne bismo čuli kakav raskošan talenat imaš. Čak bi možda dobila i 3 glasa. Znači, to nije tvoja, što bi rekla Marija, šoljica čaja. Nikako. Ona prva hvala. Pesma, znači svaka čast. Drugi kandidat je trebao isto da dobije 6 glasova. Tako se, hvala lepo. Tako se brani tako kuma, naravno. Ne brani se kuma. Bravo. Tako je, to je istina. I prema realno. Tome, Ceca i Viki, ja tebi ti meni, ja nije, tebi ti meni, oni kao da igraju, kao ping-pong da igraju. Pa dobro, daćemo i tebi da budeš član ekipe, ne tako moraš je. Da ljubomorišeš. Naravno, čim ti ljubiš moju kumu, moraš da budeš na moje strani, odmah. Tako je. Momentalno. I zauvek. Da. Ajmo dalje, ljudi, vreme. Dobro, da čujem vam. Šta kaže Ana? Ma, ja nisam glasala za Amela, jer smatram da je kandidatkinja Martina kudikamo bolji pevač. Ček. Da li Amel ne zaslužuje tvoj glas? To što je ona bolja. To je, da li Amel ne zaslužuje tvoj glas? Na nju ne, ona je bila... Zašto ti porediš u odnosu na nju? Ona poredi kandidate, to je potpuno normalno. Znači, od sad su nova pravila, izvinjavam se, od sad su nova pravila, da poredimo koji kandidat u odnosu na kog zaslužuje glas. U drugoj, u Maskari je bio nizak sve vreme kroz pesmu. A ona je u drugoj bila fenomenalna. Pesma je bila bolja, je bilo, moram da priznam. Korektno. On je u Maskari bio odličan. Ma, nizak, čeno, nemaš i uši. Čuti. A ona u drugoj kakva je bila? Čuti, operi uši, od molim. Kad to, ti ja, komentariš i tvoj kandidata, Viki. Ja i komentarišem mnog. Martina je briljirala. Čekaj, Marija, ti čuti, ja sad sa Anom pričam. Samo tvog. Za od kad to, Ana, imamo parametre da upoređujemo koji kandidat u odnosu na kog zaslužuje glas. To je ja moj parametar. Ja za to pravilo do sad još nisam čuo. Ne, to smo 100 puta tako. A Viki, nisi pravo. Ja imam 100 puta smo upoređivali. Pa svi imamo pravo sve. Dobro, Ana je rekla svoj, nema šta. Pa nema šta da kaže. Dobro, evo, Mili. Nije ništa rekla. Čekaj, da čuje Milija. Ajde, gledaj. Pucaj, Mili. Da. Mili, kaži na osnovu ove diskusije. Šta da kaže kad je čekla? Čekaj. Prvo se zahvalio Martini što je došla. Martina, ti si rođena za ovaj šov. Znači, bukvalno si me okuvala svim živim i pevanjem i izgledom i... Svim živim. Hvala od srca. Što se tiče pevanja, ja bih te pitao samo šta ti treniraš, brate? Kakvi su to kvadricepsi izvajani? Ona vodi računa o ishrani, vidi se. Baviš se nekim sportom? Pa, studiram nutricionizam i pokušavam da ostanem u... To se vidi iz aviona. Strašno. Strašno, znači to izgleda kao Aston Martin odavde, najnovi model. Prvi kandidat nisam dao glas, meni to nije bilo ni blizu nje.
Opet veli, i ti praviš ja da sam, poređenje ja sa da njom. Sam, iskreno, ja da sam dao oba glasa, tačno bi se ubio. To dobro, ubit ćeš se ti kad dobro. Ja budem tebi da. Dala glas. Evo sada, evo, čekaj da pitam. Ni blizu. Violeta, ne ocenjujemo tebe, nego tvoj kandidat. Ne, vi ocenjujete mene. Kad ćeš to da shvatiš? Pa, evo imamo jedan primer, Bosanac, evo ja ću dati jedan primer. Sada se takmiče recimo ovde, kandidat broj 1, Svetlana Ražnatović, kandidatkinja broj 2, Violeta Miljković. Da. Pevaju, kome bi dao glas? Obe dobro pevaju. I sad treba 6. Nije 6-6. Glas ide ceci odmah. Naravno. Tako je. Zašto? Pola je udata, od nje nema vajde. Ceca slobodna. Pa ceca slobodna. Uvijek postoji mogućnost da se desi nešto. Kod nje nema ništa. Da. Doviđenja. Ali moraš shvatiti da je sa udatom ženom mnogo neizvesnije i lepše. Pa zato li dobija glas? Odakle, Dunja? Reče Bosanac. Pa ne, pa kažu. Gledaj, Dunja je udata. Pitaću, samo moment. Pitaću Snežanu. Dala si glas i jednom i drugom kandidatu. Kom ide prednost? Prednost ide, naravno, kandidatkinji broj 2. To sam i ja rekla. Ja ali, nisam ništa slagala. Mislim da je nepravedno da je kandidat broj 1 imao 3 glasa, zato sam uvijek... 4, 4, i to je nepravedno. 4 bre ima. I 3. Mislim da treba da ima bar 5. Tako je, Snežana. 6. A da je bolja dama, jeste bolja dama. To je neosporno. Jeste, pa to sam i ja rekla da je bolja. Onako kako si prvu pesmu otpevala, devojko, do finala. Već druga, tralala. Ali za tebe nema zime. Bravo. Đole. Kandidat broj 1, ja ću samo da pohvalim sledeću stvar. I te kako se čuje ozbiljan pomak u odnosu na prvi krug. Tako je. I te kako se čuje rad sa mentorom. Pa da. Međutim, mili, ako znaš da izlaziš sa hijenom u borbu, moraš da se potrudiš na najsitnijim detaljima. Nemoj nikad više ovako da dođeš obučen. Iza piše Zvezde Granda. Ma ne samo to, mora i ponašanje da bude drugačije. To moraš, ovo ti kao muškarac muškarcu kažem, to moraš apsolutno da ubaciš odmah u svoj čip u glavu i da toga budeš svestan. Što se mene tiče, tvoje pevanje je i tekako interesantna priča i tekako ti ima mesto u ovom takmičenju i tu bih stao. Kad je u pitanju kandidatkinja broj 2, jako mi je drago što se pomenuo Kakanj, pomenuli su Amar Gileta, ja ću pomenuti Adija Begića, za koga me srce boli što nije bio u finalu prošle godine. Tvoja druga pesma nije bila dobra, slažem se apsolutno, ne trebaju ti lagane pesme pod znacima navoda, ne želim nikoga da vređam, ni izvođače, ni kompozitore tih nota, jer raskoš koji ti imaš, hoću i zahtevam u svoje lično ime, da Marija i ti to dajete iz kola u kolo. Zvezda je rođena. Dobro, hvala puno. Boske, izvoli. Pa evo, ja ću da krenem. Hoćeš od prvog ili od drugog? Pa evo, prvi je bio bolji i daleko. Mislim, bio si super, mislim. Super. Ma ja šta? Znaš Smolu tamo? Sanela? Iz Kaknja. Smolu? Ja. Vaš je kandidat? Ja. Pa, samo sam slušao njegove pesme. E, to mi je bilo. Znači, sluša se. Odakle je on? A, meni je iz Makedonije. A, vidiš, sluša se i u Makedoniji. Da. Ja, iz Jajca. Eto, vidiš, sluša se i u Makedoniji. Da, da. Da, da, nju ću posebno... Nisi bio loš, dobar si bio, malo si bio ravnikav. Za divno čudo, odlično si dikcijski stajao i to se mora, zato sam nagradio tebe. O drugoj pjesmi ne bi pričao, tako da super si, dobio si moj glas. U krajnjem slučaju imam pravo i da te hvalim, a imam pravo i da te kudim. Normalno. Bravo, momče, sega ti je poubava rabota bila. Hvala puno. Što volim tako. Jel čuješ, Ceco, kako se aplaudira? E, što se tiče druge kandidatkinje, nažalost, bila si odlična. Zašto, nažalost? Jer nisi moja kandidatkinja. Pošteno. Hvala. Prema tome, bila si fenomenalna i stvarno talentovana.
I što bi rekli, onako, ja sam neku kovanicu sad na brzinu zbog ove druge pjesme nešto smislio. Kaže, s prvom pjesmom povališ pjevački, a s drugom odmoriš. Pa ko hoće neka sluša, ko neće ne mora. Bravo dušo moja i bravo tvojoj Mariji. Na neki način, ako ste se vidjeli, mene raduje i bit će to još bolje. I jedna primjedba samo. Molim Sašu Popovića, bez obzira na njegove uboje, da ne aplaudira i da ne da zavuiše kandidata koji ide sa sljedećom pesmom. Tako slažem je. Se. Ti si moraš biti mumija i ti moraš biti miran, tako je. Ali ne vredi kad si ti muzičar, pa skočiš, ponesete, pa ti praštam, ajde. Pa posle ovakve interpretacije prve pesme, da ne ustanem i da ne tapšem, pa ja bi stvarno bio idiot. Kao ti. A izgleda mi da jesi. Znaš, samo Martina, od sad pišemo, pošto ste vi iz Kaknja, da. Znači mi pišemo Kaknju. Pišemo Kaknju. To. E, a sad malo živiš u Kaknju, malo Beču. Znaš Sanela Smolu? Znam. I? Ne znam ga lično, ali znam kad se takmičio u Zvijezdi. Jel da? I, pa dobro, to je onaj kandidat što je bio oštećen glasanjem. Ali nema veze, neće. Martina. Večeras si bila... Videle smo se, Bosanac. A jeste se videli. Verovo ili ne, ja ponekad i vidim svoje kandidate. Martina, odlična si bila večeras. Prva pesma je bila bez greške, ubojito, tačno, emotivno, sve onako kako treba. Druga, istina, bilo je nekakvi greščica, ali posle takve prve ja ti nikada neću zamerati. Drugo, ali imamo vremena, pričat ćemo o tome i idemo... Pa Marija, druga je pjesma sama od sebe, onaj greščica. Nije, uopšte, samo ti kažem, pevač ovako, uopšte ne bi grešio na drugoj pesmi. Jedino što si uradila pogrešno, a to je što u prvoj pesmi si ti ušla u tu pesmu, a drugu si počela da gledaš šta se dešava okolo i tačno su ti misli skrenule, jer tu drugu pesmu ti možeš da otpevaš bolje od prve. S obzirom na tvoje glasovne mogućnosti i na energiju, ta pesma je idealna za tebe, ali jednostavno samo si izašla, počela si gledati kako je žiri odušenje, šta ću da uradim, i to ti je jedina greška, to više nikad nemoj raditi. Samo uđi u pesmu, brate, zaboravi na sve ostalo. Uglavnom, bravo Martina, bravo. Čekaj, da, Bosanac se ljuti što sam dao Emiliju, a to će montaža da iseća, nije to problem. Viki, imaš još nešto da dodaš? Sve pametno treba iseći, ja mislim da... Naravno da imam da dodam, ja uvek imam šta da dodam. Amelije, slažem se da bi trebalo da promenimo i styling i garderobu i njegov sam pristup sceni i svemu tome. Za to nam treba vremena, naravno. Svi oni rade i žive od nečega. Umeđu vremenu bila Nova godina, radilo se i sve ostalo. Ali što se tiče pevanja i po kriterijumima kojima smo ocenjivali u prethodnim parovima, emisijama i tako dalje, apsolutno si zaslužio 6. I bio si fantastičan, a ja od večeras uvodim jedno novo pravilo za određene članove žirija da upoređujem u paru koji kandidat je zaslužio glas, koji nije, pa recipročno. Eto tako, kaže nemoj pa se ne boj. Ja mislim da je... To je novo pravilo, što? Dobro, ali mislim da je korektno bilo glasanje. Možda jedan glas, eventualno, moraš u baražu, daj malo nešto, pa ne možeš da stojiš, brate, kao kip, to ne postoji. Osmeh, herc, snaga, energija. Tako je, to mora pati. A jesi ti najbolji, šarmantan i sve si to negdje pokazao iza scene, onda im daj to u baraž. A jesam, nešto mi je bilo lakše tu nego tamo, ali dobro. Ne, samo ti u baražu vodi računa. Hajde, bit će to sve kako treba. Martina, ja se nešto ne sjećam, evo mi smo na samom kraju drugog kruga da su nekoga na ovaj način ishvalili. Svaka čest, samo napred. Hvala puno svima. A mi ćemo razmisliti o onoj rečenici, da, možda je zvezda zaista rođena.